Poštovani gledaoci, slušaoci, podcast Pretres ponovo je pred vama. Pripremili smo i pripremamo novi niz razgovora sa, nada se, zanimljivim, istaknutim akterima društvenih procesa, sagovornicima koji imaju šta da kažu e, i o transparentnosti rada javnih vlasti i o korupciji i o različitim drugim zloupotrebama, alatima koji mogu da doprinesu težnji za jednim uređenim društvom. Podcast Pretres, kao i do sada, realizujemo zahvaljujući saradnji organizacije Transparency International u Bosni i Hercegovini i portala Kapital uz podršku Kraljevine Švedske. Ja sam Vladimir Šušak i imam čast ovoga puta da razgovaram sa gospodinom Miodragom Dragomajićem, sudijom apelacijenog suda u Beogradu, istaknutim pravnikom i piscem, što nikako ne bih htio da izostavim u ovoj najavi. Hvala vam što ste se odazvali, gospodine Majiću. Evo, recite mi za početak, kao i većina zemalja Zapadnog Balkana i Srbija, o kojoj možete najviše da, da nam kažete, teži evropskim integracijama, a najvažniji segment u svemu tome je nekako se ističe vladavina prava. U tom kontestu kako biste ocijenili odnos Evropske unije i pravosuđa u Srbiji i da li vladavina prava u Srbiji je unaprijeđena na osnovu uh, tog uh, odnosa sa Evropskom unijom? To je, to je veoma zapravo i kompleksno pitanje, a odgovor koji će nam dati može i, i verovato će zvučati škakljivo ili je, ili je odgovor kakav se danas možda i redko čuje. A, mi smo, evo, imamo prilike i na ovom samitu to da čujemo danas, otprilike oko dve decenije od početka procesa, najpre manje formalno, kasnije formalizovano kroz statuse kandidata, i, I možda je pravi trenutak, ako ne već pomalo i zakasneli, da se upitamo gde smo mi zapravo danas, nakon dve decenije, između ostalih stvari reforme pravosuđa. Slika pravosuđa koju danas možemo videti u, u, u Srbiji, ja sam to puno puta govorio u srpskim medijima, u regionalnim medijima, bez bilo kakve potrebe za ulepšavanjem, ali i za pretaranom kritikom je skoro pa katastrofalna. Mi e, imamo nešto što se sada već poluzvanično od strane naših evropskih partnera zove zarobljena država. Mi imamo potpunu ili gotovo potpunu blokadu institucija. Mi imamo e, tužilačku službu koja u svim društvenim debatama gotovo pa postaje sinonim za neispunjavanje svoje funkcije. Mi imamo sudove koji su u punoj meri a, zauzdani, zarobljeni a, od strane najviših predstavnika političke vlasti. I ono što i ja sam redovno činim, ja, ja redovno kritikujem naše aktere, kritikujem, čini mi se, s punim pravom samo pravosuđe koje dozvoljava da bude u takvom vazalnom položaju prema politici. Kritikujem pravosudne institucije koje za čitavo ovo vreme nisu našli dovoljno pameti i, i, i bilo čega drugog da, da, da se stvari promene. Međutim, ipak se čini da je trenutak možda da se zapitamo postoji li nešto pogrešno u metodologiji, pristupu i ove druge strane s kojim smo mi partneri. Vidite, mi svi u ovom regionu pre, sad će gotovo četvrt veka, mi nismo izabrali Kinu i Rusiju da budu naši partneri i, i da onda možemo da kažemo izabrali smo, ne znam, društva koja se ne diče nekakvom razvijenošću vladavine prava, možda institucija, pa da se na taj način objasni naše sadašnje stanje. Mi smo navodno izabrali najrazvijenija društva koja su nam atraktivna pored nekakvog ekonomskog ovaj, boljitka, na prvom mestu bila zbog vladavine prava. I onda se postavlja pitanje gde je tu ovaj, problem. I nije li trenutak da se i jedni i drugi preispitamo šta mi to zapravo radimo? Jer ako 20 godina, ili minimum 20 godina od početka procesa, vaš partner, neko koga ste se vi preuzeli da mu pomognete, da ga učinite boljim, lepšim, umivenijim izgleda možda i gore nego na početku procesa, onda je veoma teško opravljivo reći da je sve na tom partneru. Da baš ničega nema, nema do vas. Jer mi da smo umeli sami, mi bismo to uradili sami. Očigledno je procena bila da mi to baš sami i ne umemo. A šta iz ovog ugla možete reći o metodologiji koju je Evropska unija koristila u smislu reformisanja pravosuđa u Srbiji? A... Pa opet mogu reći puno toga, znate, ja, ja sam igrom slučaja gotovo od samih početaka učesnik na ovaj ili na onaj način čitavog tog procesa, najčešće kao neko ko je pokušavao da bude jedan verni svedok onoga šta se realno dešava i da to realno prenesem obema stranama, kako domaćim akterima, tako i našim partnerima iz Evropske unije. Manje me je čudilo što me domaći akteri ne slušaju mene i sljedeće. To je kod nas već poslovično, kod nas se sluša onaj ko ti govori da si najlepši, najbolji i najpametniji. Ali je vremenom počelo jako da me, da me čudi da zapravo se čini da me ni evropski partneri e, ne slušaju. Ja sam... Ja sam e, nakon izvesnog vremena već počeo da im saopštavam da, da je možda bolje i da me ne zovu više na te skupove, jer mi godinama ponavljamo jedno te isto, a onda, e, onda vidimo izveštaje Evropske komisije. Mi godinama govorimo da je stanje alarmantno u pravosuđu, a onda godinama dobijamo izveštaje da se umereni napredak prepoznaje. I znate, kada to vidite, I kada znate i stanje na terenu, onda vam je jasno da tu nešto, da tu nešto neštima. I onda sam rekao, a, a, sasvim mogu da razumem i da ne verujete mojim procenama. Mada znam da ih proveravaju, što je normalno, na više različitih strana, ali onda, je, onda bi bilo u redu da potražite druge sagovornike. Jer očigledno poruka koju ponovljeno, uporno šaljemo se ne nalazi u, u, u tim zaključcima, a ponavljam, onda kada dođe do pitanja gde smo mi u EU, e onda se ponovo izvuče preča, e, ali vama pravosuđe ne valja. Dakle, tu nešto čini mi se ozbiljno neštima i, i meni se čini da je delom sve više prepoznajem, pogotovo u poslednje vreme, razlog zbog čega se to, se to deša. Razlog jeste Ja, ja ne mogu presuditi, tu nisam sudija, ali vam mogu dati svoje mišljenje. Mislim da je e, i EU i uopšte međunarodna zajednica ušla u jedan e, proces i u jedno posmatranje ovog, ovog terena a, koje je veoma problematično, a, pogotovo sa stanovišta vladavine prava, ona je tu najranjivije. Znate, a, sada je već gotovo u potpunosti legitimitet stekla ideja o, o, o stabilokratiji na, na ovim terenima. Mi postajemo društva u kojima se što javno, što prećutno zagovara stabilokratija. Ma šta ta reč značila? Ona je kao i obično u diplomatskim rečnicima uvijenija forma stvarnih značenja. Stvarno značenje su autokratski i poloutokratski, režime. Oni su stekli legitimitet nekako, polako, su sticali, sticali i gotovo stekli legitimitet. Prevedeno na, na običan jezik, to bi otprilike moglo da znači sledeće. E, vi na Zapadnom Balkanu, u, u ovom trenutku, u evolucijskom, civilizacijskom, kako god hoćete, možda i niste za, za neke najviše domete, kada je o demokratiji reč. Možda ste vi za te neke Ove, nazovi opet eufemistički prelazne periode. Znači, ni tu postoji kvaka 22 ili oksimoron. Znači, nema vladavine prava sa stabilokratskom ili autokratskom vlašću. Te dve stvari e, apsolutno ne mogu stajati i ne stoje. Mislite da je tu ključna greška Evropske unije? E, ja ne tvrdim da je tu i... ključna, da, da. ali sam potpuno uveren da je tu jedan od krupnih bagova u našem funkcionisanju. Dakle, nemoguće se traži. Ako je stabilokratija naš model na koji nas e, međunarodna zajednica navikava i u koji nas pomalo i gura, jel te, onda je čak i da smo mnogo spremniji i, i mnogo pripremljeniji za društvo podele vlasti i vlada, vladavine, vlada, svečno, to nemogući zadatak. To je nemoguća misija. Prvo što stabilokrate ili autokrate učine oni prvo razore sistem jer nema stabilokratije sa nezavisnim pravosuđem sa nezavisnim institucijama da bi vladao na način na koji to stabilokratija ili autokratija traži stabilokrata odnosno autokrata mora da nema kontrolu ili ta kontrola mora biti svedena na minimum tako da mislim da je to veoma veliki problem trenutno o kojem se ne govori dovoljno I on se nekako, čini mi se, čak i ne prepoznaje u dovoljnoj meri. Bojim se da je to još jedno od, od licemerija u okviru tog procesa, od nazivanja stvari e, netačnim imenima i od povremeno davanja lažne nade da će se ovim lekovima koji nam se daju izlečiti bolest. U kojoj mjeri, e, e, kada spominjate kontrolu... E, autokrata, stabilokrata nad pravosuđem. U kojoj mjeri se to dešava u Srbiji? U, u ogromnoj meri. U, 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 u ne, nedopustivoj meri. A, jedan od osnovnih razloga, pored, nažalost, našeg nasleđa ljudi ne vole to često da, da, im, da se podsjećuju, mi svi na ovim prostorima mi ne dolazimo iz, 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 iz sredina koje su nekada bile, visoko demokratske i, i u čijim je, jel tako, kulturama a, a, i tradicijama podela vlasti i vladavina prava. Mi smo svi a, u ovim novonastalim državama potekli iz države koja je, da podsjetimo kratko, podelu vlasti i vladavinu prava čak a, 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 pežorativno a, tumačila. Ja sam učio iz učbenika pravnih, gde je podela vlasti tretirana posprdno kao, kao buržovarska ideja, kao ideja eh, koja nema u savremenom tadašnjem svetu bilo kakav legitimitet i bilo kakvo opravdanje, jer je li te ovaj, sve, to, sve to pa i pravosuđe suđe treba pripasti kako ono radnicima i poštenoj inteligenciji. Veoma je teško iz takvog modela, iz, i, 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 iz takvog uma, brzo u jednoj ili dve generacije preći na nešto drugo. Dakle, mi već imamo problem onoga što je trebalo ostaviti iza nas. Ako se to ne uspostavi kao stvarni prioritet u izgradnji ovih društava, koji je čak važniji ili makar egal sa, sa ekonomskim, privrednim ili nekim drugim razvojem, mi smo ponovo u problemu, jer onda se, onda se šalju, šalju, šalju lažne poruke i Srbije je, čini mi se, veoma dobar primer mm -hmm. svega toga. Podrška stabilokratskom uređenju, režimu, ideji stabilokratije u Srbiji upravo, čini mi se, pokazuje kako to izgleda u praksi. Institucije nikada u ovom periodu nisu bile preterano jake ali nikada nisu bile tako slabe i, i gotovo nepostojeće kao što je to u zadnjih 12-13 godina. Šta, šta bi po vama bio e, neki konkretan ogledni primjer uticaja e, politike na, na prvosuđe u Srbiji? Primere je toliko i oni su toliko očigledni da gotovo svako pojavljivanje predsjednika Republike i njegovih najbližih saradnika govore u primer, prilog tome da se oni više i ne kriju da institucije nemaju nikakav značaj. Šta više, čini se da se ta ideja usađuje građanstvu za koje se veruje, verovatno ne bez razloga, određene istraživanje javnog mjenja koje oni svakodnevno ove, prate, nažalost, to pokazuju, da građani na ovim prostorima i dalje kroz taj, kroz, kroz to nasledđe, kroz, kroz ideje koje su ovde dugo bile dominantne, vole čvrstu ruku. Njima su, e, pogotovo ako im permanentno dogrevate ideju da je kriza svuda, da su ratovi svuda, da je ugroženost nacionalna stalno, A, u takvim okolnostima građanin koji nema dovoljno informacija ili obrazovanja ili upitanosti na te, društvenim pojavama vrlo lako prihvate ideju ma šta će mi ove trice i kučine, kako crno pravo suđe, taj čovek kogod on bio treba to da reši i da nam pokaže, pokaže put kuda da idemo i da nas spasi da nas izvede iz svega ovoga. U vremenima krize, koje se na svim mojim prostorima jako lepo permanentno podgrevaju. nema mesta za za ovaj procvat institucija vladavine prava i slično. To je uvek vreme za procvat autoritaraca, za procvat eh, koncentrisane političke moći i odlučivanja ili jednog čoveka ili vrlo uskog kruga ljudi oko njega. Često se kritički osvrćete i na nosioce pravosudnih funkcija, na sudije, na tužioce, govorite o kapitulaciji pravosuđa. U kojoj mjeri su sudije i tužioci odgovorni za to što neko nad njima ima kontrolu, nad njihovim poslom, nad važnim poslom koji obavljaju? Ništa manje od političara samo na drugi način oni su e, nesporni saučesnici u toj vrsti otimanja države. I to nije prejaka reč, ja to stalno govorim ljudima. Znači, država, kako svi naši ustavi proklamuju, ako pročitate uvodna, uvodne delove ustava svih ovih republika, vi ćete šta vidjeti? Jednakost građana pred zakonom, a, nedopustivost e, podjarmljivanju države bilo koje političkoj stranci, je tako, podelu vlasti, i tako dalje i tako dalje socijalnu pravdu. To su uvodni delovi svih naših ustava. Ako na tome ne insistirate ili još pre ako dozvoljavate da se dešava sve suprotno u državi u kojoj ste sudija, u kojoj ste predsednik najviših sudskih instanci, ustavnog suda i tako dalje i tako dalje. Vi ste onda a, vrlo ozbiljan saučesnik u razgradnji države. I, i, i nema tu aboliranja. Jer ove, ovaj, niti je situacija da niste znali šta se dešava, niti je e, situacija da ste, da ste bili, šta ja znam, pod uticem nekakve više sile. Ili prema. Znači, vi ste svesno prihvatili da vašu državu razgrade. Vi ste svesno prihvatili da druge dve grane vlasti, vlast koja vam je poverena ustavom, i od strane građana posredno, predate drugim vlastima. To je kapitulacija u okviru struke, u okviru te grane, te grane vlasti. Tako da sam ja jako uh, uh, ovaj, kritičan, čini mi se s puno razloga prema kolegama, uh, i permanentno im saopštavam što u privatnim razgovorima, što preko sredstava javnog informisanja, da taj alibi da se oni samo pošteno bave e, svojim predmetima e, u, u ovakvim vremenima je sličan kao onom muzičaru koji je na Titaniku i dalje svira i rekao to je moj posao, nije moje da gledam da li ima čamaca i da li mogu da pomognem i sklonim nekoga ave, za to vreme. Nema alibija. Ave, posao sudije je svakako na prvom mestu da, da sudi u, u predmetima, ali sudijska uloga u društvu je i nešto više. Sudija je i čuvar zakona, sudija je i čuvar ustavnosti i ne možeš biti sudija, makar po mom dubokom uverenju, ako si spreman da onog ovaj, džeparoša šalješ u zatvor, ne bilo srdno, a s druge strane da pogneš glavu pred svakim uzurpatorom ovaj, ustava, zakona, ako on dolazi iz sfere političke moći. E sad, vi ste dio isto tog sistema pravosudnog. U kojoj mjeri Jer stav koji vi zastupate, zastupljen unutar tog sistema, djeluje da nema snage da se taj pravosudni sistem odupre s tim izazovima? Pravosudni sistem je dugo uh, pripreman za, rekao bih, za, ovu, za ovaj kolaps kojem danas svedočimo. Ponavljam, Naša pravosuđa, za srpsko svakako mogu s više lagodnosti da govorim nego za neka druga, ali čini mi se da prilično poznajem prilike i u drugim sistemima, kao što rekao smo, crpi svoj DNK iz komunističkog pravosuđa. I mene često kritikuju kad to spomenem, kad to gledalo stavim. Ljudi ne vole da gledaju to gledalo, voleli bi da je drugačije. Ja bih svakako, ali je tako. Koje ponavljam, je učeno i, i zidano na potpuno suprotnoj ideji od one koje mi danas treba da se vladamo. Dakle, ne na ideji nezavisnog pravosuđa, ne nikako na ideji sudije, intelektualca, nekakvog, uh, ne daj Bože, aktiviste društvenog i tako dalje i tako dalje. Dakle, sve suprotno od onoga što bi današnji sudije treba da bi. Mi već, dakle, imamo taj teret. A onda je to osjećanje, taj, ta, činovnička, rekao bih, svest koja je kod sudija razvijana jako dugo, a, samo podhranjivana. A, svaka vlast koja je dolazila ili gotovo svaka trudila se da sudijama pokaže gde im je mesto, bilo kroz razrešenja, bilo kroz nekakve procese, bilo kroz nedvosmislena upozorenja drugima šta će im se dogoditi ako ne daj Bože krenu putem koji je krenuo neki njihov kolega koji govori nešto drugo. I to kod većine građana potpuno prirodno. Ljudi su ovaj, bazično, hteli mi to da priznamo ili ne, ljudi, grupe, ljudi Krda, mm -hmm. A, ovaj, stvara osjećaj, ja kao pojedinac tu ne mogu ništa da učinim. Bolje je zavuci se u Krdo, čuti, i i i i čeka i da prođe šta god to bilo. Ja ne verujem u sudiju koji čeka da prođe i ne bi volio da se nađem ispred njega u bilo kakvom kapacitetu jer ako se plaši da govori o tako očiglednim stvarima kao što je prema radi kriminalizacija države, duboka korumpiranost države, mm -hmm. a, ako se plaši o tome da svedoči, ja ne verujem ni da će on onda u mom slučaju a, doneti a, pravilnu i pravičnu odluku ako se bilo šta politički ispreči ispred toga. Tako da ja smatram da, nažalost, sudija na Balkanu, ako o tome govorimo danas, nije ni blizu u istoj poziciji sudije u nordijskim zemljama ili u zapadnoj Evropi. On, pored ovog svakodnevnog posla kojeg njegov kolega možda u Švedskoj ne mora da se bavi, ima čitav niz dužnosti da pokuša da spase to što se zove oteta država. E ja, sad spomenuli ste javnost. Kako javnost percipira pravosuđe u Srbiji? Da li javnost može da, da taj neki ključni pritisak uh, preduzme uh, da bi se nešto promijenilo u tom smislu? Javnost pravosuđe percipira uh, najvećim delom, što takođe moje kolege ne vole da čuju, onako kako je ono zaslužilo. Da ga percipira upravo zbog toga spog svega ovoga o čemu pričamo, kako bi javnost najpre mogla da precipira pravosuđe ako, ako vidi recimo da ni jedna jedina, kako se to naziva u, u medijima, afera, vrlo krupna afera povezanosti, potencijalne povezanosti, vrhova vlasti s kriminalom nikada nije našla svoje ishodište na sudu, a one, one su toliko brojne i te tvrdnje su toliko zastrašujuće da bi to, to odavno morao biti potpuni prioritet tužiloštva. Znači, javnost to vidi. Ona nije ni malo ovaj, u, u toj meri neuka da to ne bi mogla prepoznati. S druge strane, javnost je, pogotovo u društvima nepostojećih institucija, izuzetno važna. Ona takođe dobija funkcije koje u nekim drugim društvima i ne bi nužno imao. Ja sam potpuno siguran da je i meni često javnost bila jedina zaštita. A javnost je prepoznala da to što pričam je ono što i oni vide. I zato je, zato je određenu vrstu podrške bila spremna ovaj, da, da pruži. U, u Srbiji danas je jedino javnost uz nekoliko nezavisnih medija ta koja je e, i oleozbiljniji kontrolor društvenih procesa. A to je još jedno svedočanstvo o tome gde se mi nakon, kao što rekao smo, dve decenije od, od Soluna nalazimo danas. To je, e, dobro je da to postoji, a to je istovremeno i, i toliko zabrinjavajuće. Ja sam puno puta rekao da ovih par nezavisnih medija danas a pogotovo istraživačkih novinara su i sud i tužilaštvo, oni prikupljaju dokaze o onome što bi trebalo da rade tužilaštvo. I dobro je dok i oni postoje, jer to daje nadu da ćete jednoga dana, kada uspostavite, kada oslobodite pravosuđe, makar imati taj materijal koji su oni prikupili. Jer to, nažalost, ne prikupljaju oni čiji bi posao trebalo biti. I kada sve to pričamo, vraćajući se na početak, čini mi se da vidimo u kojoj meri nužno da se preispitamo i mi, ali i naš evropski partner, šta to mi radimo zapravo s ovo vreme i, i da li je vreme da, da ozbiljno pokušamo da promenimo taktiku. A kada govorimo o načinima na koji bi se... Uh ajmo reći, pravosuđe oslobodilo uticaja politike. Transparency International u Bosni i Hercegovini zalaže se za takozvani vetting ili lustraciju svih nosilaca pravosudnih funkcija kao jednu od mjera uspostavljanja nezavisnog pravosuđa. Kako vi gledate na taj prijedlog? Da li vam je stran, da li vam je poznat? U kom pravcu bi mogao i da li bi mogao da donese neke efekte? To nisu nove ideje. To, to je nešto što se odavno zagovara, neke države istočne Evrope su to i, i, i primenile u nekoj meri, pogotovo one koje su bile dublje, da tako kažem, povezane s tim jako nasilnim uh, komunističkim režimima. Uh, ja moram da kažem da lično nisam veliki zagovornik lustracije, iako je ona ciklično se pojavljuje kao, kao ideja koja dobija podršku i koja uvek u javnosti ima podršku, javnost uvek voli brza obe, i, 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 i efikasna rešenja. Zašto nisam odmah ću reći? E, zato što se e, plašim da bi naročito o, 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 u, u ovakvim uslovima o kojima pričamo, A, takva vrsta akcije na prvom mestu bila, bila i bilo bi jako teško kontrolisati da to bude a, gotovo a, ili slabo skriveni vid revanšizma. A, podatke o tome da li je i u kojoj meri neko od nosilaca pravosudnih funkcija kršio svoje obaveze kojima po zakonu, po ustavu, se mogu na različite načine dobijeti. Mene i tu plaši način na koji bi to bilo obe, činjeno. I onda se naravno javlja i ono staro pitanje u svim takvim situacijama, ko će nas od čuvara zaštititi i ko će biti te tako u ovim društvima osobe tako prominentne i neukaljane biografije kojima ćemo mi poveriti Ovaj, takav, takav postupak. Ja sam pre za to da se e, u otvorenim procesima, ne listom i ne odjednom, jer, pazite, čak i, čak i da, da imate perfektan mehanizam ustracioni, perfektno tačne informacije, morate biti svesni jedne činjenice, Ni sudija, ni tužilaca mi nemamo kao što su onda nekad u Srbiji su bili ti funkcioneri koji su gore kaže vozovima ćemo ih dovoziti nećemo da bi se i ole, pa čak i, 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 i ovaj sudija koji nije nekakvog velikog, kako bih rekao, nezavisnosti, ali da bi se stvorio i u tehničkom smislu, moraju da prođu neka decenija i dve. Tako da mini taj rezervoar nemamo, ne znam koliki. Dakle, ja sam pre za to da se u potpuno transparentnim javnim procesima, od koji će neki verovatno biti i krivični, A, preispita vrlo jasno sa dokazima šta je ko radio. I da oni ljudi koji su se ogrešili o struku, a, za snose posledice. Šta više, mislim da će biti nemoguće promeniti stanje u pravosuđu, čak i jednom kada sazru okolnosti za to, bez i te komponente. Dakle, Bio si na tom i tom mestu, bilo je evidentno da si morao da urediš to, to, to i to, ti nisi to radio. To je postupak koji, kažem, čak i ako nema neke elemente krivičnog ponašanja, svakako će imati elemente a, nekakve disciplinske profesionalne odgovornosti i za koje takva osoba ne može a, više obavljati tu funkciju. Ali nisam za to da se listom ljudi šalju, jer te masovne akcije, pogotovo u ovim društvima, skloni smo mi da to onda pretvorimo u osvetu. U pravosuđu je to pogotovo letljivo i lako se može dogoditi, jer nema sudije koji se nekom nije zamerio. I nema tužioca koji se nekom nije zamerio, čak i ako je potpuno pošteno radio svoj posao. Ja bih se malo vratio na ovo vaše, da tako kažem, kritikovanje pristupa Evropske unije ovoj reformi pravosuđe, pa i možemo i generalno za Zapadni Balkan, ali šta biste zapravo vi preporučili? Kakvu promjenu pristupa Evropske unije? Je li to neki snažni pritisak u političkom smislu? Je li to, ne znam, da li imate neke, neke ideje koje njima predstavite šta bi to trebalo da se, da se uradi? U kom pravcu? Znate kako, često i kod najkomplikovanijih procesa i stvari, kao i u običnom životu, kada stvari svedete na ono šta je, šta vidite, šta znate i šta je istina, stvari postaju prilično jasne. Ja sam uveren da je pravi put, malo pre i na konferenciji pomenuta ta reč, pretvaranje. Mislim da je krajnje vreme da jedni i drugi prestanemo da se pretvaramo kada je reč o, o, nama s ove strane, to znači se pretvaramo da smo mi do sada gradili nekakve stvane demokratije. Mi to nismo radili. Uopšte. U, u nedavnom tekstu u Ninu ja sam napisao i stojim iza toga da je trenutak da priznamo da smo mi gradili i u dobroj meri izgradili jedno koruptivno društvo koje funkcioniše uz pomoć korupcije. I da bi sad čak i kad bismo čarobnim štapićem uspeli da sklonimo korupciju i svih pora naših društva, ono verotno kolabiralo. Korupcija je kao kod onog narkomana, kod nas još poslednja stvar koja ga drži u životu. Kada bi mu momentalno presekli dotok heroina, on, on umire iz tog trenutka. Znači, mi, pre, mi, mi sa ove strane moramo, prestanemo da se pretvaramo da mi stvarno to stvaramo, jer je to prvi korak da nešto zaista promenimo. Kada je reč o našim partnerima, oni takođe čini mi se moraju da prestanu da šalju poruku da su se oni ovde zaista strogo i dosledno zalagali za nezavisnost pravosuđa jer da su to radili njihovi izveštaji sa ovih prostora ne bi bili onakvi kakvi jesu i ne bismo nikada došli u situaciju kao što smo rekli da stabilokratija dobije legitimitet jer su to kao što smo potvrdili dve potpuno nespojive nespojiva poema I onda bi to bila osnova... Dakle, mora se odustati od ideje, bez obzira koliko ona možda trenutno međunarodnoj i zapadnoj, pre svega zajednici, navodno odgovarala, da će se pomoću autokratije doći do demokratije. To se nikad nije dogodilo. Neće se dogoditi ni kod nas. Znači, mora se vratiti na bazične principe. Primamljivost Evropske unije je, ja se usuđujem da kažem, zapravo kada se o njoj razmisi, prvenstveno na ideji vladavine prava i podele vlasti, koje su dovele u najvećoj meri i do ekonomskog procveta. To je put. I to je put koji mora proći i ovde. Mi nećemo nikako preko autokratskih, poluautokratskih ili kakvi god država doći do demokratije. Možda za 100-200 godina, ali e, ipak se nadamo da e, ti procesi nisu tako dugi i ne treba biti tako dug. Zašto se političke elite uh, uglavnom zadržavaju na tom pretvaranju, na, to, na tim načelno prihvaćenim jale, uh, evropskim putevima, pravcima i tako dalje, a zapravo ne, nikada ne zasuču rukave i ne krenu istinski u to? Šta je motivacija? Pa mislim da je odgovor očigledan i da ga i građani polako prepoznaju, čak i ako ne umeju u, u, u trenutku da ga definišu. Na žalost našu, svih nas koji ovde živimo, naše političke elite u, u, u stvarnim društvima konkurencije, vladavine, prava i, i, i uređenosti ne bi imale šta da traže. Najjednostavnije rečeno. Ne bi imale da, šta da traže u, u bilo kom segmentu i u političkom kojim se bave, o stručnom da ne govorimo, a ako ćemo ove, za, nažalost, izgleda veliki broj njih ove, bi i zakoni i njihova striktna primjena bili veliki problem. Tako da njima ova situacija zarobljenog društva, koje ne ide ni tamo ni vamo, a u čemu, nažalost, sada im pogoduje i ovo o čemu sam pričao od strane politike, savršeno odgovara. Uh, oni nas uh, večito plaše novim mrakovima, starim mrakovima, dele nas uh, vrlo uspešno ovaj, po svim nacionalnim, etičkim, uh, klasnim, kakvim god hoćete, ovim linijama. I to je perpetu mobile za njih. Znate, to je... To je situacija u kojem apsolutno svi su prezadovoljni. žalost, ljudi koji žive u tome, kasno shvate da su prevareni i da im je nuđena, nuđena ovaj, jedna, jedan potpuni imaginarijum s jedne strane i da su proživjeli čitav svoj vek u strahu od ovoga, onoga ili nečeg trećeg koji zapravo nije bio njihov pravi neprijatelj. Nesvetujući da onaj koji ih u to stanje dovodi je njihov pravi neprijatelj. A čini li se vama da i Evropska unija u nekom strahu od, od promjena? Šta će se desiti ako se nešto promijene u, u ovim našim zemljama? U tom a, to je sada već pitanje koje je apsolutno legitimno, ali bojim se da prevazilazi moje, moje, moje kapacitete. Vrlo moguće da da. Vrlo moguće. Ljudi se generalno plaše promjena. I, a Ako govorimo o ovom terenu, a o njemu govorimo, za nas je e, jako opasno takvo stanje. I, i nas e, ne treba da bude briga šta plaši Evropsku uniju u tom smislu. E, naše životna e, zainteresovanost treba da bude u tome da se mi promenimo. Evropska unija će nas htela nehtela prihvatiti nakon tih promena. Mi nikako ne bismo smeli dalje da prestajemo novu igru u kojoj se mi beskonačno pridružujemo i one nas beskonačno nešto kao tapšu po ramenu, ali uvek kada dođemo dotle ovaj, nešto fali, a za to vreme kao omađijani ne vidimo realno stanje kojim se mi krećemo. Mi kao da naše živote čitamo iz tih ulickanih izveštaja, a ne iz onoga šta je stvarno. Znači, mislim da tu je životna zainteresovanost građana na čitavom ovom terenu mora da bude da, da, se, da se probude. Da, da, da sagledaju gde se oni stvarno nalaze i, kao što rekao, da se vrate korak u nazad i da vide šta smo mi radili ovih 20 godina. Šta smo mi zapravo radili? Zna, znate, 20 godina, čak i u istoriji nisu, pogotovo u istoriji jednog naroda, nisu tako mali periodi. Zamislite od 20. do 40. godine prošlog veka šta se dogodilo. Ili od početka prošlog veka do 20. godine. I tako da je. To su veliki periodi. Gospodine Majiću, hvala vam na ovom zanimljivom i korisnom uh, razgovoru. Uh, bio je to još jedan podcast Pretres. Hvala vam na pažnji i što ste nas do kraja saslušali. I vidimo se i slušamo vrlo skoro. Podcast Pretres proizvod je Transparency International u Bosni i Hercegovini i portala Kapital uz podršku Švedske. Sadržaj i stavovi izneseni u emisiji su stavovi učesnika i ne odražavaju nužno stavove Švedske, Transparency Internationala i portala Kapital.